I evo ljudi, nisam baš mnogo ni kaljav, ali nisam ni čist. Ruke su mi malo, rukavice ne nosim, jebi. Ej, update. 22:42. Nisam stao. Ali sam ga izjebao. Smanjen je za onoliko koliko sam rekao. Aktuatori su svi prepravljeni. Nove špingle, to jest vretena su ubačena. Skraćene su čelične ove šipke. Urađeni navoji. Sve je sada dovedeno na ono što sam razmišljao da uradim. Spustio sam ga i mnogo lepše izgleda sada nego onako da izgleda ono veliko, baš bilo veliko. Ako se ubacuju u sobu, moram probušim plafon da bi izašao glava. Tako da ljudi, to je to. Uspeo sam da dovedem ovo sada do stanja ovakvog. Za sada je tako, vidjet ćemo sada šta će i kako će dalje. Ja se nadam da je ovo definitivno ovako kraj. Da sada stvarno više nemam šta da diram i da smanjujem, povećavam i tako dalje. Ovo je definitivno ono što treba da bude kraj konstrukcionog dela. Od sutra se bacamo polako na šminkanje, sređivanje, razmišljanje gde, šta i kako će da ide i tako dalje. Tako da ljudi, vidjeli ste, update je to. I idemo dalje. Update ponovo kad odradim šta. Pozdrav. I evo ljudi, pošto sam istestirao konstrukciju, konstrukcija je za ovo što sam ja tražio da dobijem odlična. Sada ćemo da zavarimo. Ovdje sam zavario i sada krećem redom da varim platformu. Jedna stvar koja je dobra kod ovog laserskog aparata za zavarivanje je ta što imate kabla da varite i kod komšije. Tako da ljudi, vidite da je mašina i boca, samo sam doveo njega tu i imamo kabla toliko da možemo da varimo i kod komšije. Ovako izgleda jedan var, nije sad nešto profesionalni, ali je var. To tako izgleda. Sad ćemo celu ovu dužinu da uradimo i idemo sve okolo da fiksiramo platformu. I evo, posle 100 godina, novi update. Šta je rađeno, ne znam ni šta sam snimao prošli put. Evo šta je rađeno, kao što sam rekao, skratio sam aktuatore, to jest hod same noge na 500 mm. Potopio sam, uradio sam druge šrafove, potopio sam ih dole na 0. Stavio sam za probu sedište stolice, vario sam ova čuda za konstrukciju i sada šta radim, naišao sam na problem koji već duže vreme hoću da rešim, ali nikako da ga rešim i evo danas ovako se bacam da rešim problem. Problem je ovaj donji deo, nošenje aktuatora. U gornjem delu nije problem da se tako nosi, jer mora tako, zbog zgloba da bi mogao da šeta, ali dole ne može. Dole ne može da bude isto ko gore, jer se dešava taj hod
on ne sme da ima taj hod. A zašto ima taj hod? Pa zato što i gori dole kugla ova. I normalno će da ima takav hod. Sad, nova ideja je na stolu. Kupio sam ono što sam pisao na story. Krst kardana ili ti kardanska glava. I gledam od nje sada da napravim to što mi treba. On će da ide u sve pravce, kao što vidite. Ali dole neće da se pomera, bit će fiksan. To je suština. Šta sad radim? Isekao sam ih. Kao što vidite, isečeni su. Mislim da je jedan tamo na mašini već. Isekao sam ih da bi mogli da budu što kraći u dužini. Kao što vidite. Evo su im viškovi delova. Isekao sam ih da budu što kraći. Kao što je sada ovaj. Kratak i oni svi sada strese malo i ove propus. I oni sada idu na lasersko skidanje farbe da bi došli do ovakvog dela. Iz ovakvog u ovakvog. Ja ovaj više sad više mi liči na industrijski, a jeste za poljoprivredne mašine. Tako da ne želim da ostane takav. Bolje da bude ovakav. A na kraju i da ga ofarbam, ali u neku boju koju ja hoću. Ja sam skinuo sad svu farbu sa njega sa laserom. I sada što radim jeste treba da ove podloške, da ne bi sekao krugove, zajebancije, već imam podloške ovakve ogromne. Jedan deo, to je ovaj deo, on ide sada na podlošku, kao što to vidite, sad ćete vidjeti kako podloška ide na njega. Ovako, nađe se centar. Šta je ovo, bre, ne mogu da nađem idealno centar, nema veze. Tu ću da zaheftam i onda ću da ga okrenem i prevarit ću laserom kompletno. Ali pre nego što prevarim, da ne bi imao problema sa bušenjem rupa, prvo ću da izbušim rupe. Na donjem delu, to jest na ovom delu, kad se stavi u centru, mislim da može i gore da se izbuši 4 rupe, neće da smeta nikome. Znači, u sve strane po jedna rupa, možda će to biti M10, vidjet ću. 4 rupe i onda dolazi druga podloška u gornji deo i ona se centrira odokativno koju sad ja što radim, ovako, i on će da izgleda bukvalno ovako. To će da izgleda noga i ovo je ozbiljna noga i sada više nema muke i probleme. Sada šta radim to. Sređujem, bušim rupe, varim i spremam nove nosače aktuatora. Update kasnije. 21. februar tekuće 26. godine. Reših da odradim update. Evo šta sam radio danas. Odradih sve ove. Sad ćemo vidjeti kako će to da funkcioniše. Ja ih odradi. Sad ću da imam koju boju da ih farbam. Sve sam skinuo u poljoprivrednu farbu. I sad ćemo da ih ofarbam u neku farbu, vidjet ću koju. I polako da to sve lepo prenesem na njegovu malenkost. Ujedno treba mi ove da radim još 5 komada. Ne kanim se da ih skidam. Sad kad krenem da skidam ovo dole, taman ću da zamenim i to. I tako dalje i tako bliže. Updateujem posle kad dođe vreme za update. Za sada toliko. Evo ljudi, tačno prošlo 2 meseca od kako sam počeo ovaj novi simulator da radim. I napokon nakon 2 meseca sam stigao do toga da bude stabilan i definitivan kraj što se tiče oslonca ili tih početnih tački aktuatora, da su stabilne, fiksne i da rade posao onako kako sam zamislio da rade. Tako da nakon 2 meseca mogu da kažem da prelazimo na fazu 2, a to je sređivanje kokpita i ostalih stvari što se tiče gornjeg dela samog simulatora. Donji deo je za sada odličan. Mislim, da kažem za sada, opet postoje faktor iznenađenja, pa može nešto iznenadi i da krene po zlu. Ali po ovome kako sam ih sinoć, sad ću da vam pustim jednu simulaciju. Mislim da ću da pustim roller coaster ili nešto.
Vidite vi kako se on ponaša. Sada nema više one nepotrebne vibracije, nema više onih zvukova. Dosta se stvari promijenile što se tiče ne vizualno, već samog kvaliteta. Pa ćemo da vodimo USB i da ga pustimo da malo uključimo struju. Da, ljudi, to je to. Čekajte, isključimo ovaj. Da, čim imam još da se zajebavam. Što se tiče donjeg dela, jeste stope ove koje sam stavio, mogle su da budu dobre samo dok je bio lak. Kad dođe stanje da bude teži kao što je sada, pod nekim tim delovima stvara se pritisak veliki i to je tanak lim da bi se očuvalo i održalo da ostane čitavo, tako da se menjaju stope. To ćemo uskoro da vidimo šta ćemo da namestimo. Pa ću ja da pustim ovaj roller coaster, da vam pokažem kako ovo funkcioniše. Roller coaster će se učiti valjda. Ovo je uključeno i da vidite funkciju. Sad radi dole kao što vidite. Ozbiljno sad priča dole. I ozbiljno se ponaša sad. Nema više nepotrebnih onih zvukova, on je nekog tamo lufta u nečemu, nema više onog pomeranja samog aktuatora, to smo završili. Sad ostaje samo ovo da šminkamo, sređujemo i ostale zajebanci. Ima da se dodaje i taj nožni deo. Kažem, ima još tu da se dodaje dosta, da se planiraju plastike, stope dole, da se planiraju kako će, znači prostor gdje ide sva elektronika, tehnika, kompjuter i ostalo. I to treba da se planira, ali u suštini došli smo do onoga da je on sad stabilan. Sad sve ostalo je mnogo lakše, jer ne moram svaki 5, 6, 7 dana da rasturam i da sklapam da bi vidio šta je šta. Šta još radim? To sam rekao, radim ove uz pomoć Carvere Air koji je, evo je ovdje mašinica. Radim ove aluminijumske delove, s tim da moram opet malo aktuator da smanjim. Ovo, kao što vidite, napravit ću od aluminijuma, jer to su glavni delovi. Zapravo, oni jebiga, oni sve i nose. Oni idu tu, ali o tom potom. Ovaj simulator ponovo kreće novu turu. U suštini ne moram ponovo da vozim, samo u suštini sam htio da vam pokažem da sam to završio, nadam se da jesam, opet da jebi ga, da nikad nije ono totalan kraj, ali da kažem da je završeno što se tiče samih ovih delova dole, ili ti karanskih krstova tih, ili kako god da se već zovu, oni su za mene sada, to je to. Sada ostaje svašta nešto, ali u suštini nadam se da je od mene dosta. Svakako idemo dalje, ali za sada je to, update uskoro. I evo posle 3 svetlosne godine uspeh da odradim i ovo, da zamenim noge. To je stope na koji stoji. Zamenio sam ona limena govna koja služe samo za ukrasni namještaj, koji sedneš i možeš da se oprostiš od života. Se skršiš. Tako da ne pije vodu. Ne. Sada je odrađeno. Vratio sam se na staro, a to je veš mašina, kao što vidite. I klasična nogica. Znači, evo ga. Ovaj apsorbuje, to jest ublažava
udare samog simulatora. Nogice su čvrste, 10 mm je ovo u pitanju, tako da što se tiče toga, to je odrađeno. Sada se bacam na nešto drugo i evo smo u novi update. Do sada ste vidjeli svašta nešto, promjene su bile bukvalno svakog drugog ili trećeg dana, jer još nismo došli do idealnih stvari. Što se tiče nošenja same platforme. Sada menjamo dosta stvari, mislim ne mnogo, ali menjamo, mislim da ćemo da promenimo. Sad ćete vidjeti šta stavljamo. 10 mm kao što vidite, ove šipke su prolazile kroz ovaj profil ovako. Drugi plan je bio, to jest prvenstveni plan je bio da to bude ovi mali ležajevi koje vidite ovdje, ali šta se desilo s ovim ležajevima? To nisu kvalitetni ležajevi, niti su namijenjeni za ovo. Ovo su ležajevi za šarke i one bukvalno rade za rotaciju, ne rade za gore dole, zapravo ne rade za ovo, nego rade za okretanje, što nama ovdje, meni konkretno ovdje ne može da završi posao. Prvo je bio, prvenstveno je bio ovaj uložak, to jest gornji deo, sa ovim rupama ovdje kao što vidite većim. Onda sam došao na ideju ovoliko veliki da napravim ovaj deo, sa ovim stepenikom ovdje. On služi samo zbog ove šrafa koje ovdje dolazi platna, da ne bi tuba pipala tu i napravio, pošto sve ide bukvalno jedno do drugog, da desilo mi se na jedno ili na dva komada kad stegnem da tuba hoće da naprsne, zato što tu platna ili ti podloška pipa samu tubu. I on je ispao zapravo, on je okej, ali opet je problem taj što šipka ova prolazi kroz samo plastiku. I opet nije dobro. Treću stvar koju sam odradio bio je aluminijum. To je ova stvar ovdje sad. Ovo je aluminijumska, sa normalno ležem unutra zavreteno. Ovo je sada metalna. Dosta je smanjena od ove prvobitne koju sam radio plastičnu ili ABS, kako god. I ona sada ne vrši posao. Zašto? Zbog upravo ovih rupa koje su bile od 10 mm. Ideja trenutna, ili najnovija, ili ti finalna, kako god, došao sam do ovih. Došao sam do ovih ležaja. Tačna oznaka ovog ležaja je nešto FNU, vajda je bemliga. Sad ću da vam kažem tačnu oznaku ležaja koju ja koristim za sada. Još ne isprobano, znači ne istestirano. Zove se LM10UU. Znači LM10UU se zove ovaj linearni ležaj. Znači došao sam na ideju da stavim linearni ležaj, ovaj ovdje, LM10UU mu je oznaka. To je ležaj koji će definitivno da završi posao, ja se nadam. Sad, šta je stvar? Stvar je napraviti ponovo, nacrtati ponovo fajl. Još jedan problem imam, a to je na ovim šipkama odraditi navoj. Ove su šipke, sačuvaj Bože koliko tvrde, pa mi je Peđa rekao da probam da ih grejem, to je jedna solucija. Druga solucija je da ih stavim na strug i da probam da ih malkice samo šmirglom ili ti turpijom ili brusilicom skinem taj layer od koliko mikrona, da dođem do onog normalnog gvožđa koji može da se obrađuje. Znači to je rešenje koje se nadam da će da mi uspe. Sada je priča da napravim, nacrtam nove delove, hvala Bogu, pa sada imam ovu iza mene mašinicu, a to je Carvera Air iz firme Makera, koja će da mi završi mnogo veći posao i mnogo brže i mnogo preciznije sve ovo što mi treba. Znači za sada
Šta je stvar? On je, da vam kažem tačnu dimenziju, to je isto mnogo bitno sada, on je 29 mm, znači 28, 80, 90, 28, 95, znači 29 mm je on. Da bi ušao ovdje u profil, u ovaj deo, da bi ušao unutra, profil mora da bude negde 32 mm. Ja imam nešto spremljeno od 30 mm, ako je ovo 29 mm mi ostaje, mislim da je dovoljno milimetar da bude rupa ovdje manja i kad upadne ovaj ležaj unutra, da ne propadne ili prođe na drugu stranu. S tim da ću kasnije da odradim aluminijumsku jednu podlošku ogromnu sa isto 10 mm rupom, sve tri, i prebaciti s ove strane kad uđe ležaj unutra, da dođe i ta podloška s ove strane gdje mogu da zašrafim nju na 3 mesta i da drži ove ležajeve direkt unutra. Da oni, pošto će ove šipke normalno da prolaze i diže i spuštaju sam sistem i simulator, da oni ne krenu da izađu napolje. Tako da će da ih drži u prostoru unutra. Sada je stvar to da napravim ovo čudo ponovo sa 19 mm rupom, da oni upadnu unutra. I naravno da budu 30, probat ću sad sa pločom od 30 mm, ostaje mi milimetar dole prostora da bude, da služi da ne može da izađe, i onda ću uraditi podlošku ponovo sa druge strane gdje će da bude da oni ne ispadaju. U svakom slučaju vidjet ću, za sada pravim ove ponovo koji će biti sa rupom od 19 mm da mogu ovi da uđu unutra. Kad to odradim, ponovo vas updateujem šta je i kako je, da li to pije vodu, da li može ili ne može. Za sada toliko. I ovdje u programu možete da vidite šta sam nacrtao. Znači šta radimo? Ove su na 19,1 mm. Mislim da je tako, sad ću da pokažem to. 19,2. Srednja je na 26. Tu bi trebalo da stavim makar da bude malo šira. Unutrašnja je na 10. Spoljni ovaj krug je na 72 mm. Prečnik rupe su na 7 mm. 6 mm je knap zbog šrafa, zbog samo navojne šipke koja prolazi kroz njega. Ja sam stavio 7 da bi imao po pola milimetra tolerancije okolo. To je to, i zadnje što radimo jeste sečenje samog materijala, znači i dobijamo taj kompletan deo. Ja se nadam da će da ispadne dobro. Ostavio sam mu 4 komada ovih tabova da se ne zaglavi glodalo i polomim unutra aluminijum. Tako da, ovo je mašinica koja će biti zadužena da je upalimo za taj posao. Carvera Air, koju sam dugo čekao da stigne, i stigla je, i sad možemo da radimo biznis. Carvera Air, vidjeli ste ili ćete vidjeti, ja mislim da ću klip izbaciti pre samog simulatora, tako da ste već vidjeli video o ovoj mašini, šta ova zapravo mašina može sve da radi. A mi se sad bacamo na posao. U radionici svetla gore, noć ne spava, mašine zovu iz metala, iz najbolje. Ređa se tron za neke nove boje. Na stolu crteži, u glavi plan, svaki deo čeka svoj pravi dan. Žraf po žraf i var po var, pravim smešno pomera stvar. Alat peva, seče i pije, svaka iskra novu snagu krije. Od hladnog čelika do pokreta živog nastaje nešto moćno, potpuno novo. Nema nazad kad krene rad, svaki korak ostavlja trag. Ruke prljave, ali srce zna, Gaming Tron se rađa baš tu iz sna. Gaming Tron ustaje iz radionice, od voća, parnica i moje vožbe sve. Gaming Tron, mašina koja diše, svaki motor, svak pokret ne sve više. Nije samo obična
mašine. Motori čekaju da probude moć, kablovi spajaju dan i noć. Profil do profila, mera do mere, ovde nema mesta za prazne namere. Prečestost mora da bude ko sat, svaki ugao nosi svoj satat. Kad platforma krene da živi pod dnom, sam da sam ostavio deo sebe u to. Simulator nije samo skopi broj, u svaki deo građen je život moj. Od prve ideje do poslednjeg šafa, ovo je priča što nikad ne opada. Nema nazad kad krene rad, svaki korak ostavlja tak. Ruke prljave, ali srce zna, Game Intron se rađa baš tu i sna.